Čekaj sad, intervju. Post game intervju. Daj celu scenu. Sad će da me jebe. Mora da trpi. Koliko streamo je već? Mnogo dugo. Koliko? Dva i po sata. Dva sata. Cela? Ne. 58 minuta. Idi bre. Koliko? Sat vremeni 58 minuta. Dosta mi je. A, sat vremeni 58. Mislio sam 2 sata i 58. Bo kako, 3 sata i banja, nema toga. Kako se osjećaš posle ovih gejmova? Vrlo da ti kažem, ponosan sam na sebe. Zbog čega? Opasno igram. Kako ti se svidao protivnik? Bre, mogu da ti kažem, trebao bi da bude bolji, ali iskreno, ovo što sam video, nisam očekivao ovoliko. Kako komentarišete... Ovo kamenka kad udarim, sad će vidiš. Kako komentarišete to što ste izgubili od vašeg sina? Prvo, ja ovde ne vidim sina. Vidim protivnika. Ja sam igrao protiv protivnika. Dobro, protiv protivnika. Kako cenite? Protivnika? Cenimo. Da li mislite da ste mogli nešto više da uradite da dobijete ove gemove danas? Da, sam imao 4 rupe, ali ne 6. Pošto sam bacio 8 bele u srednje rupe. Jao, koliko mi krivo. Koja je vaša poruka za svetsku biljarsku? Koja je vaša poruka za svetsku biljarsku organizaciju? Ne ima me matru, piću. E će mi mučiš još? Ne. Hvala. Da li gledate na sebe kao dobro biljarsku? Sad će ko Vučić, a u ljudi ja kasnim, kad imate sastanak, u 10 i 15, a u ljudi ja sam uzak kasnim. Još jednom želimo ti se zahvalimo što si bio na lajvu. Ne, drago mi je. Šta imate da poručite fanovima? A, fanovima, prvo da poručite mi da tebe mater u pičku, a fanovi neku živaju ostatku večeri, a ja odo, veliki pozdrav, jer sam oka skroz. Vidimo. Ja, ili su dobre pleve, ili su dobre pleve. Ha? Dobre pleve si imao. E, znači, hvala njemu, što rekao, za preve. Veliko pozdrav. Čekaj, to je to. Hvala vam još jednom na gemovima, budite zdravi. Boli će neko vas. E, to. Iz kurca. Ajde, zdravo.